Od 2019. godine kontinuirano se radi i na puštanju zdrave pijaće vode sa akumulacije jezera Ćelije, podsjetila je gradonačelnica Palurović. I ovde u Lomnici i u selu Buci uradili smo sve ono što je neophodno da bi se uradila sekundarna mreža, izgradili vod, crpne stanice, hidroforne stanice i oko 406 domaćinstava ovog sela i preko 2500 stanovnika dobit će zdravu pijaću vodu. Uporedo sa izgradnjom pomenute vodovodne linije stekli su se uslovi da Jastrebac dobije zdravu pijaću vodu. Istako između ostalog direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac Vladimir Milosavljević. 2020. i 2021. godine uradili smo 5,5 km magistralnog cevovoda od sela Buci do centralnog dela letovališta Jastrebac u dužini od 5,5 km i vrednost te investicije je iznosila 12 miliona dinara. Da bi letovalište Jastrebac dobilo zdravu pijaću vodu, potrebno je da završimo još dva rezervara, dve crpne stanice i hidrofonskog postrojenja, što je bilo planirano za ovu 2022. godinu. Vrednost opredeljenih sredstava iznosi 28 miliona dinara i finansiraju se sredstvima budžeta grada Kruševca i vodovoda Kruševac. Aleksandar Milićević, odbornik u Skupštini grada Kruševca, dodao je da je projekat dobijanja zdrave pijaće vode od velikog značaja za meštane. Htio bih priliku ispred mesne zajednice Velika Lomnica da se zahvalim lokalnoj samoupravi i javnom preduzeću Vodovod Kruševac na realizaciji projekta vodovodne mreže. Ovaj projekat je veoma značajan za meštane dva sela Velike Lomnice i Buci zato što će meštani dobiti zdravu i pijaću vodu. Ukupna vrednost pomenute investicije iznosila je 53,5 miliona dinara obezbeđenih od strane Republičke direkcije za vode, lokalne samouprave i javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac.